Dobar dan. Hoće li konačno lečenje dece u inostranstvu o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje biti sistemski rešeno i da li ćemo uspeti da taj problem konačno stavimo sa strane? O tome, ali i ostalim temama koje su vezane pre svega za zdravstvo, za Zenit govori profesor dr. Dušan Milisavljević, narodni poslanik i član Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu. Dobar dan i dobrodošli u Zenit. Dobar dan i hvala vam na pozivu da gostujem kod vas u televiziji i da pričamo o jako važnoj temi. Momčilo Babić, direktor Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, negde pre otprilike dva meseca najavio osnivanje državnog ili mešovitog državno-privatnog fonda koji bi bio praktično formiran samo za finansiranje lečenja deca u inostranstvu. Koliko smo daleko od takvog rešenja i koliko su te najave negde u skladu sa očekivanjima celog društva? Evo ovako, prvo moram da vam kažem da javnost treba da zna da Republički fond zdravstvenog osiguranja mora da pokrije lečenje dece, lečenje građana Srbije koji ne mogu da nađu lek u Srbiji, koji ne mogu da budu operisani u Srbiji. To Ustav Republike Srbije kaže jasno da pravo na lečenje, pravo na dijagnozu postoji i da ako ne postoje uslovi za lečenje u nekoj od naših klinika, da država ima obavezu da takvog osiguranika, takvog bolesnika, tog građana pošalje na lečenje u inostranstvo. Dobro, to je teorija. U praksi je to ovako. U praksi postoji jedan čuveni pravilnik o slanju naših građana u inostranstvo. Između ostalog, tu su predviđene određene bolesti koje se ne leče u Srbiji, a koje o trošku fonda vi možete da uvažite to pravo pacijenta i da pošaljete pacijenta u neku od referentnih klinika u Evropi ili u Americi. Međutim, spisak tih bolesti koje fond priznaje jeste solidan, ali nije kompletan i sve ove humanitarne akcije koje vidite da se organizuju, a organizuju se sve više, su upravo posledica nekih nepokrivenih dijagnoza, nekih nepokrivenih bolesti koje fond nije prepoznao, pa smo eto prošle godine imali onu borbu, ja tako to nazivam, bukvalno borbu, prvo za humanitarna akcija za Tijanino srce koju je glumac Sergej Trifunović pokrenuo, a Humana Srbija ustala i skupila novac za malu Tinu. Nažalost, puno izgubljenog vremena i taj mali anđeo je izgubio borbu sa tom bolešću i nažalost preminula je, ali je to jedan bio model koji je pokazao da građani Srbije traže od Republičke vlade, od resornog ministarstva, od resorne kuće koje osigurava naše građane da nešto promene. I ja sam u prošloj godini jako ponosan na taj jedan zajednički rad sa nekim normalnim, pristojnim ljudima, građanima Srbije, ne političarima, nego običnim građanima Srbije. Uspeli smo da kanališemo sve te potrebe, da stavimo u jedno zakonsko rešenje i verujte, više od 7 meseci je bilo preganjanje sa administracijom Republičkog fonda da prihvati da o trošku države deca koji imaju problema sa srcem i sa plućim mogu da idu na transplantaciju srca i pluća u neku od... Dobro, zašto tako? Zašto 7 meseci i nešto što... Pa, znate kako, znači, ja ne znam, ne mogu da govorim u ime administracije, ali... Dobro, su oni dali... Ja mogu da kažem da je zdravstvena administracija se dosta otuđila od građana. Ja se zalažem da upravo probleme nekih malih, običnih ljudi prikažem i da ukažem na te probleme koje oni imaju, a jako je teško bilo u prošlom periodu da se njihove muke čuju. Verovatno da fondu svakako ne ide u prilog da on troši taj novac koji predvidi za ovo ili ono, pa bolje da kupi možda neke druge, neću da ulazim, stvarno ne mogu da ulazim u to. Lično mislim da se administracija dosta otuđila, da im je bolje da kupuju neke automobile moderne, da im je bolje da imaju neke dnevnice, da zapošljavaju neke kadrove koji nisu potrebni za određenu delatnost, a da prvenstvena namena koja je pomoć i lečenje naših građana, malo smo to postavili po stranu. Humana Srbija vrši preko društvenih mreža, preko različitih humanitarnih akcija pritisak i ta svet se menja. Evo, ta izmena pravilnika je usledila nakon jedne velike kampanje i u medijima i preko društvenih mreža i uprkos osporavanju, uprkos želje da se izbjegne to, na kraju posle 7 meseci je ta čuvena komisija prihvatila da usvoji i sada naša mala deca, naši klinci o trošku države mogu da budu poslati u AKH kliniku u Beču na transplantaciju srca i pluća i po tom programu je prva u Beč otišla Anita Balaš koja treba da transplantira i srca i pluća.
Ja evo mogu da iskoristim ovu priliku da kažem, s obzirom da sam u kontaktu sa njenim roditeljima, da je Anita dobro i da uspešnošću lekara u Beču pluća neće morati da se transplantiraju. Znači, uspeli su da obnove plućnu funkciju i da se ide samo na transplantaciju srca, tako da eto, to je jedan primer dobrog jednog rada. S tim što ostaju neka druga deca koja nisu pokrivena i upravo ovo vaše pitanje o jednom humanitarnom fondu bi bilo jedno, pa ja mislim, jedno od rešenja, jednog modaliteta koje bi mogao da bude funkcionalan. Ja sam i o tome puno pričao i pisao i postoje brojne stenogramske beleške u Narodnoj skupštini koje mogu da se lako provere. Ja se isto zalažem za jedan mešoviti humanitarno-državni fond koji bi bio isključivo korišćen za lečenje dece, naglašavam, za lečenje dece u inostranstvu koje nisu pokrivena Republičkim fondom. A ne da taj humanitarni fond bude mogućnost da se krpe neke rupe u budžetu Republičkog fonda ili negde drugde da se prebacuje novac. Isključivo, i to jako transparentno, da svaki građanin može i ovom prilikom i iz ovog studija da proveri, da uđe u računar i da proveri na sajtu te humanitarne... Nastavit ćemo, samo imamo nekoga na vezi. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Bobana Ćirković pri telefona, htjela bih samo da pozdravim profesora Dušana Milisavljevića i da vam da kažem građanima Srbije da je jako, jako velika šteta što takav čovek kao što je on nije na vrhu carstva u Srbiji. Eto, dobili ste javnu pohvalu, pretpostavljam. Hvala puno. Ja mogu da vam kažem da sve ovo što zajedno radimo, ja upravo kažem zajedno radimo, ima efekta i ja sam često i u Beogradu i u Novom Sadu i ljudi na ulicima i nastavi samo budu. Ukazivanje na te probleme. To do sada nije bilo. Obično su narodni poslanici poslanici svojih stranaka i slepo. Ja ne slušam, znači, nikakvog lidera. Moji praktično cilj je da zastupam interese građana dok sam u parlamentu. Moj život je posvećen bolesnim ljudima. Ja sam lekar i ceo svoj život sam posvetio pomoći nekim običnim bolesnim građanima, da li u bolnici ili evo sada na ovoj prilici da se borim za njih i za njihova prava. Znači, moja uloga je u ime građana i ništa drugo, ne interesuje me ni jedan drugi političar, znači samo to. I o Skupštini uopšte. Pomenuli ste i vaše kolege mnogo kontroverziju u vezi sa pojedinim u poslednjih nekoliko godina i činjenica da većina ljudi u Srbiji nema baš visoko mišljenje o poslanicima zbog razno raznih stvari koje su se dešavale. Ako uzmemo još u obzir da su mnogi samovojnici stranački, da mnogi opštine u Srbiji uopšte nemaju predstavnika u parlamentu, Niš ima nekoliko, vi jeste jedan od onih koji se zalažu između ostalog i za grad. Mnogi inicijative koje ste pokrenuli jesu vezane ne samo usko za zdravstvo i za ono čime se bavite, već uopšte. Kako, da li vi uopšte kažete nešto vašim kolegama koji dolaze iz nekih nerazvijenih opština i područja, a koji, to svi znamo, uopšte nikada ne izađu za govornicu? Pa znate kako, mislim da je izborni zakon loš u Srbiji i da vi možete da dođete do sale Skupštine Srbije, do mandata narodnog poslanika tako što ste dobri sa šefom stranke i onda vas on gura. Kada vas on ubaci, vi ste bukvalno njegov partijski vojnik koji mora da zastupa interese te stranke i tog lidera. Pa evo, ja vam kažem, ja ne zavisim od politike, nisam, odbio sam da primam platu narodnog poslanika, živim kao lekar i od ova 10 prsta živim i ishranjujem svoju porodicu i nemam dlake na jeziku. Upravo možda i ta neka tvrdoglavost koju imam u mojim nekim genima mi je omogućila da me građani prepoznaju i ja upravo vam ponavljam. Znači, ja ovo radim u ime građana i ništa me drugo ne interesuje. Šef stranke, danas je jedan, sutra je drugi, to me ne interesuje. Ko je predsednik vlade, ko je predsednik države, sve to super. Znači, mene samo interesuje da li se poštuju prava običnih građana. Mnogi narodni poslanici, pravu ste, se ne javljaju, pokušavaju da ne skrenu pažnju možda na sebe, da se ne zamere svom nekom šefu poslaničkog kluba ili predsedniku stranke. Ne znam šta je, mislim, motiv. Ja mislim da tamo trebate da pričate, tamo trebate da zastupate interese svoje sredine i ukoliko bi promenili izborni zakon, ja vam kažem, više od 90% tih narodnih poslanika više ne bi bili narodni poslanici, jer građani ih ne poznaju, građani ih ne znaju. Ni jednoj stranci koja je na vlasti to ne odgovara, zbog toga se i ne menja taj zakon. Imamo još nekoga na vezi, pa nastavljamo dalje. Dobar dan, u programu ste, izvolite.
doktora Dušana Milisavljevića da mu postavim jedno pitanje, da li će biti zapošljavanje mladih lekara u Nišu. Stalno se traži i priča se o tome, ali ništa još. Hvala puno. Pa to je tema koju isto ukazujem da je veliki problem. Znači, ja sam profesor na medicinskom fakultetu, imamo sjajnu generaciju mladih lekara koji izlaze svake godine sa medicinskih fakulteta Novog Sada, Kragujevca, Niša i Beograda. I ta deca nemaju gde da nađu posao. Znači, jako loša kadrovska politika se vodila u Ministarstvu zdravlja i vi imate bukvalno zabranjene prijeme mladih lekara. I šta deca kad završe medicinske fakultete? Ja moje studente pitam, i ko od vas uči nemački, od vas uči engleski? Mogu da vam kažem, više od 2/3 namerava da napusti Srbiju. Pa gde da ide? Znači, najveća vrednost ovog našeg naroda je ta pamet. I kad ta pamet izađe, pa ko će da nas leči? Kad vam kažem da sam ja na mojoj klinici sa 46 godina najmlađi lekar, to on govori da je to nešto, da je to veliki problem. Da mnoge specijalnosti imaju mnogo stariju kadrovsku, generacijsku tu neku ekipu lekara i da ako ne odblokiramo prijem mladih lekara, u veoma bliskoj budućnosti neće imati ko da nas leči. Znači, već polako nemate pedijatre, već polako nemate anesteziologe, nemate radiologe, nemate neurologe, psihijatre. Isti ti lekari specijalisti putuju u Sloveniju, Nemačku i tamo? Čak i specijalisti napuštaju Srbiju zbog boljih uslova i ja to ne mogu da ih okrivim. Znači, mlade lekare što pre im omogućiti, znači mi imamo blokadu zakonsku regulativu koja zabranjava da se mladi lekari... Znači, to su nonsensi koji su pravljeni iz godine u godinu u sektoru Ministarstva zdravlja. Mislim da ovo pitanje negde nije baš za vas, vi ste narodni poslanik. Jeste, ali slažem se sa gospođom. Ma kako da ne mogu, evo i ova emisija je upravo to. Znači, ljudi, ukoliko ne odblokirate, ukoliko ne omogućite mladim lekarima da se zapošljavaju, pa ko će da nas leči? To je velika tema. Premijer je također najavio formiranje jednog određenog fonda iz kog bi se finansiralo lečenje dece u inostranstvu. Šta s tim? Koliko se o tome priča u Skupštini, koliko se o tome priča na odboru ili je to još uvek negde tema koja lebdi u vazduhu i koja je za sada teorija? To je tema koju svi mi spominjemo. Ja se iskreno nadam da ćemo konačno konkretno sesti i svi zainteresovani koji podržavaju formiranje takvog fonda da napravimo jedinstveni taj humanitarni fond. Ja ću reći da Sergij Trifunović je jedan od inicijatora formiranja takvog jednog humanitarnog fonda. Blogeri B92, brojni roditelji žele da se, brojne firme žele da se uključe u sve to. Ali ne i oni od kojih to najviše zavisi. Pa dobro, predsjednik Republičke vlade je u svom ekspozeu u Skupštini Srbije pomenuo to, ja podržavam to. Znači, hajde da sednemo i da pričamo o tome. Znači, evo, ja kao poslanik opozicije nisam odmah na nož dočekao. Znači, o tome sam ja pričao, tome se priča. Znači, bio bi onako... sam sebi bi skočio u usta da i negirao bi sam sebe. Znači, trebamo omogućiti lečenje dece da više ne dozvolimo da građani, da roditelji koji imaju bolesno dete, da bukvalno mole po ulicama da svoje bolesno dete moraju da pokažu da ljudi vide stvarno da je ono bolesno kako bi mu neko poslao SMS poruku ili bi mu nešto udelio neku donaciju. Znači, to su katastrofa stanja. Ja vam govorim da je to nešto što je loše. Država pokazuje svoju ozbiljnost ukoliko obezbedi zaštitu tog najosjetljivijeg sloja. A ko je najosjetljiviji ako ne bolesno dete? Ako ne roditelji koji imaju problem sa takvom decom? Još jedno uključenje imamo. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Očigledno je došlo do prekida veze. Kakva je situacija, verujem da pratite, u razvijenim zemljama? Šta kažu vaše kolege iz zapadne Evrope, ali i zemalja u okruženju? U vezi? Tamo? U vezi sa lečenjem deca u inostranstvu, trošku njihovih Znate kako, fondova. U mnogim evropskim zemljama... Mislim, postoje nemate, uslovi. Oni imaju uslove, imaju apsolutno medicinu koja omogućava to lečenje i zbrinjavanje i dobar je naš put ka Evropi i priključenju u Evropskoj uniji. Ja se iskreno nadam da sami ti zakoni koje mi donosimo, a ne sprovodimo ih, mnoge ne sprovodimo u praksu, da će poboljšati i kvalitet zdravstvene zaštite. Jer bez poboljšanja zdravstvene zaštite vi imate bolesnu naciju. Mi smo 2 godine za redom proglašeni da imamo zdravstvo koje je najgore na evropskom kontinentu. Mi smo prvi po smrtnosti i po oboljevanju od malignih oboljenja, jedno od 3 zemlje u Evropi, na evropskom kontinentu. Mi smo među vodećim zemljama na evropskom kontinentu od oboljevanja, od kardiovaskularnih oboljenja, od oboljevanja i smrtnosti od infarkta miokarda. I to kad sve pogledate, veliki broj onkoloških pacijenata koji nemaju adekvatnu zaštitu u Srbiji, tako to su sve parametri koji pokazuju da je sistem zdravstva mora da se reformiše. Ovo, dodirnuli smo dno, koliko god neko bežao od te istine, naše zdravstvo, naši građani nisu zadovoljni, pacijenti, naši lekari nisu zadovoljni
I vi ne možete da prikrivate istinu. Svakog dana naši, pa i vi odete do kliničkog centra i do doma zdravlja. Vi vidite koliki su redovi. Vidite uslove u kojima se vi lečite, u kojima ti lekari i te medicinske sestre rade. Znači, ako nešto ne funkcioniše, pa daj, nemojmo više da zabijemo glavu u pesak i da kažemo sve super. Nije super. Koliko treba da bi se promenio sistem uopšte u državi i koliko skupštinski odbor kao takvo telo može da utiče uopšte na to? To jeste negde nezavisno telo, ali pitanje koliki uticaj ima pre svega na izvršnu, ali i na zakonodavnu vlast. Skupštinski odbor za zdravlje i porodicu ima trostruku ulogu. On ima zakonodavnu ulogu, ima predstavničku ulogu, predstavlja građane, i ima kontrolnu ulogu da kontroliše rad Ministarstva zdravlja i Republičkog fonda. Ja sam u prethodnom periodu kao predsednik odbora za zdravlje i porodicu otvorio mnoge teme upravo sa te pozicije, ali ja sam i dalje član odbora za zdravlje i porodicu i koristit ću maksimalno tu ulogu da stvarno u ime građana maksimalno i kontrolišem rad sistema zdravstva, a i da ukazujem na brojne probleme, kao i da pokrećem neke inicijative i neke dobre reformske zakone koje sam i predlagao u prošlosti. Neki su već i u skupštinskoj proceduri koje još uvijek nisu došli na dnevni red. I evo, ja to tako zamišljam da narodni poslanik treba da radi. Da li u opoziciji ili u vlasti treba da se zalaže za neki boljitak građana koji su ga delegirali u te skupštinske klupe. Sada bi trebalo da imamo nekoga. Alo. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Alo. U programu ste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Imam jedan predlog. Alo. Slušamo vas. Imam jedan predlog po pitanju ovo što diskutujete tu za formiranje ovog fonda za lečenje dece. Recite. Možemo da se napravi anketa kod penzionera. 1,5 milion penzionera po dinar mesečno, to je 1,5 milion. A kamoli po više, ja verujem da bi penzioneri prihvatili takav jedan predlog, ali prethodno napraviti anketu. Hvala na predlogu. Eto, to bi moglo, pa, možda vidite, da bude... Znači, da, vidite, to je taj humana Srbija. Ja to upravo govorim. Znači, manite političke stranke. E, vidite šta je humana Srbija. Znači, to je penzioner koji prima jako malu penziju. I oni žele da odvoje da deca ne bi bila bolesna i da se deca ne muče. Znači, to ja ukazujem. Znači, i prethodne republičke vlade, i ono gde je demokratska stranka bila. Ljudi, vi ste tamo predstavnici građana, vi morate da napravite uslove da građani budu zadovoljni. Građani nisu zadovoljni sa sektorom zdravstva i kako to funkcioniš. I meni je drago što, znači, može da se čuje glas malih, običnih ljudi. Evo, penzioner žele da odvoja. Pa znači, ako on može da odvoji, pa može i republičke neke institucije malo da se odreknu nekih i visokih plata, i nekih skupih automobila, i nekih dnevnica, dobro, i nekih putovanja. Dobro, to ih svakako sada pa sleduje prema nekim najavama. To se najavljuje, ali to je uzelo maha. Znači, lepo, svako od političara to priča kad dođe na neku poziciju, za to vrlo brzo zaboravi. Znači, podsjećat ćemo ih. Što se tiče humanitarnog fonda, izglasali smo u Skupštini da oduzeta imovina od kriminala, ja sam podnio jedan amandman na zakon o krivičnom postupku i ministar Nikola Selaković je prihvatio taj amandman. Evo, ja i ovom prilikom se zahvaljujem. Znači, nema veze što je on što je potpredsednik Srpske napredne stranke, što sam ja iz Demokratske stranke, to apsolutno nema veze. Pristojan, normalan čovjek, prihvatio amandman, znači, za boljitak dece. Znači, imovina koja je oduzeta od kriminala da se ubacuje u fond za lečenje dece. Šta je to strašno? Znači, dajte da nađemo neke izvore. Što ovi sportski klubovi, što su najavljivali, i Zvezda i Partizan, pa dokle više te klubove da finansiramo? Znači, taj novac koji ide od države za njih godišnje prebacimo u taj humanitarni fond za tu lečenje dece. I to polako će da se puni i nećemo više imati... Ima mnogo izvora odakle bi moglo da se finansira. Ja vam kažem evo konkretno ono što bode oči građanima. Pa nećemo valjda od penzionera da oduzimo. Znači, ali se ni oni eto ne bi... Pa oni žele, ali ne treba njih opterećivati. Oni su i onako već opterećeni sa malim penzijama, sa skupim životom koji postoje. Jedno možda malo političko pitanje. Vi ste bili u prošlom sazivu Skupštine predsednik odbora, sada ste član. Predsednica odbora je bivša ministarka zdravlja. Koliko ona može na čelu odbora ako na čelu ministarstva nije uradilo onoliko koliko se od nje i očekivalo? Pre svega kada je promjena sistema zdravstva, ali i promjena sistema vrednosti, čini su. Građani Srbije jasno prate i gledaju ko kako radi i kakav trag iza sebe ostavlja. Ne bih ja u ovoj emisiji komentarisao rad bivše ministarke Slavice Đukić-Dejanović. To najbolje građani znaju i vide. Koliko ona može, to isto ne bih ja želim da govorim samo u moje ime. Koliko ja mogu, ja vam kažem da nastavljam borbu za bolesne građane Srbije i dokle god, gde god imam priliku, ja ću uporno pričati i pokretati inicijative. Ne
kritika samo nekoga radi kritike, da ga kritikujete bez nekih argumenta ili ne znam, možda i s argumentima. Znači, mene samo interesuje, imamo problem, napadamo taj problem zajedno, da li si iz opozicije ili iz vlasti, daj da nađemo način kako ćemo da rešimo taj problem. Eto, to je moja politika, borba za život. Ako je to nekome smeta, evo, ja vam kažem da neću da odustanem i borim se do kraja za takav jedan način razmišljanja i takvu politiku. Pre nekoliko dana mediji su objavili informaciju da novi lekovi o trošku osiguranja u Srbiju stižu sa 5 godina zakašnjenja. Da tu mnogo kasnimo, čak i za zemljama u okruženju. Šta je tu problem i koliko je to loše, koliko to na kraju može da bude pogubno, pa i po same pacijente? Svakako da zaostajanje za novim generacijama lekova, zaostajanje za novim generacijama medicinskih aparata ne omogućava adekvatnu zdravstvenu zaštitu našim pacijentima i ja se zalažem da se mnogo više brige posveti resorno ministarstvo zdravlja. Ne brige kao što je pre 10 dana donet jedan zakon protiv koga sam ja bio, da se više od 2% od godišnjih primanja budžeta Republičkog fonda i ministarstva zdravlja prebaci na PIO. I to je negde na godišnjem nivou 250 miliona evra. Znači, od jednog siromašnog zdravstva uzmete još 250 miliona i neke rupe krpite koje ne znate na način koji da krpite, nego bukvalno mislim da trebamo mnogo više da otvorimo sredstva za ministarstvo zdravlja, za sektor zdravstva, ali trebamo da shvatimo da moramo da reformišemo i taj fond zdravstvenog osiguranja koji je dosta zatvoren, koji je dosta konzervativan, koji je dosta trom. Moramo da u prvi plan zdravstvenog osiguranja stavimo pacijenta, jer to je uloga. Znači, na prvom mestu mora da bude pacijent, mora da pacijenta prati novac. Za takav jedan osiguravajući model napravimo i da se vi kao pacijent ne brinete ko će, gde će da se javite, kome da se javite, nego da se bukvalno osiguravajuća kuća bori da napravi ugovore sa kliničkim centrom, sa nekom privatnom klinikom, ukoliko ona ima dobre lekare, i da vi kažete da hoću, neću ovo, ali ću ovu drugu osiguravajuću kuću. Da ima veći broj mogućnosti da vi birate osiguravajuću kuću i da vas ona osigura, da vi znate šta imate od mesečnog izdatka za zdravstveno osiguranje, da znate, jer vi plaćate, svi građani plaćaju, onda niko ne zna gde taj novac ide. Kad se pojavite u bolnice, vidite da su te bolnice jako loše, opet ste nezadovoljni, nezadovoljni su građani. I onda plaćaju svi. I onda dodatno prebacujemo se u taj privatni sektor koji je siva zona, to niko ne kontroliše, gde mnogi lekari iz državnih ustanova koriste, pogotovo direktori nekih zdravstvenih ustanova, poziciju da, tu monopolističku poziciju da razvijaju svoje privatne klinike. Dobro, imali smo slučaj u Pirotu, uhapšeni su neki lekari. 7 lekara. Imamo još nekoga na vezi, pa ćemo nastaviti baš tu temu. U programu ste, izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Da. Izvolite. Hvala vam. Dobro veče. Evo, ja da pohvalim doktora, toliko je dobrih predloga dao što se tiče dece i formiranja tog fonda, a naročito za fudbalere i za finansiranje ovih fudbalskih ovih klubova, jer ako su oni profesionalci, rade za novac, onda ih ne treba finansirati iz budžeta, jer to je veliki trošak. Ja to pozdravljam i pozdravljam doktora i mislim da treba da nastavi tim putem i da se borimo za tu dečicu da nekako odu na lečenje, da ne ostanu dečica i kao što se desilo onoj devojčici da je umrla od srca ili je otišla kasno. Molim vas, doktore, nastavite tim putem. Molim vas, izborite se u skupštini za našu decu. Molim vas. Hvala na uključenju. Pomenuli smo i dotakli smo tu jako bolnu temu korupcije u zdravstvu. To je nešto što nas prati, čini se, više od, i duže od 20 godina. Nažalost, to je nešto iz čega ćemo se teško iščupati. Posebno zbog činjenice da je negdje promjena svesti u našem društvu nešto što je teško promijeniti. Da li i kako sistemsko rešenje može da utiče bar u nekoj meri? Pa znate kako, korupcija u sektoru zdravstva ide paralelno sa korupcijom u srpskom društvu. Znači, korupcija nas razjeda više od 25 godina i toga imate i te kako u sektoru zdravstva. I to od one najniže korupcije do najviše korupcije. Najniža korupcija je svakako kad vam lekar da svoju vizit kartu i prebaci vas u njegovu privatnu ordinaciju, to je apsolutno korupcija. Ja građanima Srbije kažem, nemojte da to radite, prijavite takvog lekara koji vas prebacuje, prijavite ga kod matičnog lekara zdravstvene ustanove
ili se javite Skupštinskom odboru za zdravlje i porodicu sa predstavkom, napišete ime i prezime kojom je to dao. Dobro, ali znate da koliki broj građana traži da ide na privatan pregled kod istog lekara jer je u gužvi u kliničkom centru, na primjer? Drugi vid je veštački pravljenje liste čekanja. Mnogi veštački prave te liste čekanja kako bi upravo slali te pacijente. Ja mogu slobodno da kažem da neki direktori su čak i tendere sprovodili neuspešno kako ne bi imali adekvatnu opremu za izvođenje nekih operativnih zahvata, a gle čuda, u njihovim ordinacijama se takve iste intervencije rade i tu nema liste čekanja, tu odmah dobijete vizit kartu i možete da dođete, ali morate da platite. Ono što ja hoću da iskoristim i ovu priliku da kažem građanima, znači, nemojte da dozvolite da vas bilo ko od lekara ucenjuje. Znači, ja ovu emisiju koristim i tu poruku. To je manji broj lekara. Međutim, zbog tog malog procenta od 3-4% lekara, možda i manje, koji je prešao tu jednu crvenu Hipokratovu liniju i više nije lekar, nego bukvalno gleda na tuđe nesreće da se obogati, takve lekare trebate prijaviti policiji. U policijskoj stanici bilo kojoj imate inspektore koji rade taj kriminal i koji mogu da vam daju označene novčanice i takav novac da date tom lekaru da bude uhapšen i da toj tako jednoj više torturi građana koji imaju problem, koji imaju bolesno dete, koji imaju svoju bolest, neki tumor, da neko na njihovoj muci pokušao da se obogati, ja evo kao lekar kažem, to nisu moje kolege. Moje kolege su časne, moje kolege su polagale Hipokratovu zakletvu, moje kolege nose bele mantile. Svako ko potraži novac za lečenje nekog bolesnog deteta ili nekog pacijenta koji ima maligni tumor, to nije lekar za mene. I taj treba da izgubi licencu. Treba mnogo strožu politiku da vodimo ka njima. I na kraju, što se tiče korupcije, reću vam, postoji velika korupcija. Velika korupcija je vezana sa nekim centrima, što u političkim strankama i u Ministarstvu zdravlja u nekim ranijim godinama, u Republičkom fondu, farmaceutskim kućama, nekim velikim tenderima za nabavku nekih skupih aparata, nekim tenderima za nabavku nekih lekova. Evo sad, pre neki dan ste imali početak sudskog procesa za aferu vakcina i gospođa Svetlana Vukajlović. To su neke velike afere gde su neki veliki novci potrošeni, neka velika šteta napravljena na budžetu Republike Srbije na račun i na štetu građana Srbije. Tako da, protiv korupcije moramo, znači ne možemo korupciju pobediti sa ovom emisijom, ali kontinuirano pričati i delati, ne dozvoliti da, evo, znači drugi put kažem, nemojte da dozvolite da neko na vašoj muci se bogati. To su mali procenat takvih ljudi, to nisu ljudi, slobodno ih prijavite policiji. Još nekoga imamo na vezi, pretpostavljam da je ova tema nekog još više zainteresovala. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam u programu. Jeste, izvolite. Evo ovako, teo bih prvo da pozdravim vašega gosta. Sasvim slučajno sam počeo pratiti ovu emisiju, a inače njega dugo vremena gledao na televiziji i smatram ga za jednog od najpoštenijih poslanika u Skupštini Srbije. Pa bih samo htio postaviti jedno pitanje u vezi zdravstvene zaštite uopšte u Srbiji, da li se to može nešto rešiti i regulisati u vezi nas koji nismo kadri da platimo tu zdravstvenu zaštitu, da nam se overe zdravstvene knjižice, tako reći mi socijalni slučajevi, da li imamo pravo uopšte na život u ovoj državi. Jer ako vam kažem da imam primere gde ljudi ne znaju šta će od bogatstva, primaju socijalnu pomoć i da mene radnica sa Centra za socijalni rad upućuje da nađem doktora koji će mi dati 95% nesposobnosti da bi ostvario neki svoj uslov, a za mene je 30.000 da uplatim godišnje za zdravstvenu knjižicu je jedno veliko bogatstvo. Znači, za mene lično je jedno veliko bogatstvo 30.000 u godini dana. Tako, znači, da zadnjih godina nema uopšte prava na zdravstvenu zaštitu u ovoj zemlji. Iz toga bih želio da mi se odgovori da li će ikada doći za nas neko bolje vreme.
Hvala vam lepo. Hvala na uključenju. Čini se dva bitna pitanja. Jedno o izdavanju i pokrivanju socijalnog osiguranja za najugroženije. Drugo pitanje jeste to što je gospodina pomenuo da mu kažu iz Centra socijalni rad da praktično nađe lekara koji će mu dati dokument na osnovu koga će on imati 95% invaliditeta. To su i korupcija na jedan način, na drugi način nebriga države. Apsolutno, apsolutno. Hvala na uključenju i hvala na podršci za sve ovo što radim. Meni upravo ovo i stvarno vam kažem daje snagu da se borim sa vetrenjačama i da ispravljam krivu Drinu. Po meni, svaki građanin Srbije mora, upravo po važećem Ustavu Republike Srbije, da ima pravo na osnovnu zdravstvenu zaštitu. Gospodin je penzioner po glasu, stari gospodin. Znači, on mora da ima pravo, pogotovo osoba sa invaliditetom. Znači, mora da ima pravo da mu se to overi. Znači, mi moramo da napravimo takvu državu kako god neko kaže pa nemamo para, pa nije to dovoljno. Znači, verujte da para koliko god smo siromašni ima. Znači, mora da se nađe načina. Znači, za sve građane Srbije, za trudnice, za žene, za decu, za stara lica, pa to mora da država garantuje. Znači, to su najosjetljiviji slojevi društva. Znači, za njih mora. Tako da, gospodine, verujte da pitanje jeste na mestu, taj problem postoji i imaju ga, solidan broj građana ga ima. Znači, ja ću evo o tom problemu... Hoćete li postaviti to pitanje na odboru ili u Skupštini? Ma ne samo na odboru, nego na plenarnom zasedanju. Znači, meni uopšte nemam pardona kad su stvarno problemi građana u pitanju. Znači, to apsolutno budite sigurni i čak ću vam i poslati link nastupa u Skupštini Srbije što se tiče toga. To je velika tema. Jer zamislite vi, suočavate se sa bolešću, a nemate overenu knjižicu, imate, znači, neko da ima neki maligni tumor ili ne znam ja neku bolest, ne može da se javi lekaru. Pa šta, osuđen je šta, da umre? Pa znači, verujte da, pretpostavljam da nijedan lekar vas neće vratiti, jeste da nemate zdravstvenu knjižicu, znači slobodno se javite i kažete da vas neko od lekara nije teo da vas pregleda zato što niste imali overenu knjižicu, ja ću tome da pričam i to ću da se založem da se jasno kaže da vi možete da budete lečeni. Ali to pričate i vašim studentima? Ja mogu da vam kažem da moja titula i zanimanje profesora medicinskog fakulteta mi je najdraža i najmilija. I ja jesam život posvetio medicini. I upravo rad sa mladim lekarima mi je nešto što mi daje onako puno elana i snage, zato što rad sa mladim pametnim ljudima je nešto što je najbolje. Ujedno proveravam i sebe šta oni misle, šta trebam da pričam, šta oni misle. Dobro, šta kaže, ili imaju oni neke primjedbe? Oni najveći problem jeste to zapošljavanje, problem što država ne misli na njih, ne sada, ne kritikujem resornog ministra sada, znači to je unazad 20 godina sektor zdravstva konstantno urušavan, znači njih to najviše muči. Pa zamislite vi da morate da učite, završavate najteži fakultet, jer medicina je najteži i najodgovorniji i najhumaniji, i vi nakon toga kad završite sa prosjekom 9.7, pa nije bitno i sa 6.0 prosjekom završite medicinu, pa mora da vam se nađe načina da to znanje nastavite da primenjujete i da lečite svoje građane i bolesne građane Srbije. Tako da, to jeste jedan najveći problem. Žale se oni meni i žale se i na način studiranja, na programe studiranja. Smatraju da uče puno stvari koje nisu potrebne. Ja to isto mogu da potvrdim. Znači, puno nekih stvari koje nisu toliko bitne i koje mogu i da se ne nauče. Mnogo je bitna praksa, praktični rad. Vi imate studenta medicine koji završi medicinu, koji zna sve na pamet, sve super, ima dobar prosek, izađe sa fakulteta sa diplomom i na ulici da se one svesti pa neki građanin, da li je to ili anafilaktički šok, ili infarkt miokarda, ili epilepsija, on će znati da opiše te simptome i da kaže to je ta dijagnoza. Neće znati da otvori ampulu, neće znati da da kardiopulmonalnu reanimaciju. Znači, potrebno je menjati sistem školstva i što se tiče visokog školstva i da ta deca uče mnogo praktičnije stvari, da ulaze u operacione sale, da asistiraju, da daju injekcije, da ušivaju rane, da skidaju konce, da budu bukvalno uz pacijenta, a ne samo uči, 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 pa kad to zatvoriš knjigu, kroz par meseci ti zaboravi. Znači, praktičan rad je, mislim, to je ta zapadna doktrina i zapadna škola. Imamo još jedno uključenje, to je bilo kraj za današnje izdanje. Dobar dan, programnost, izvolite. Dobar dan. Isto sam teo da postavim pitanje u vezi sa zdravstvenim knjižicama. Znači, mi pripadnici vojske koji smo bili ranije, ostali smo bez posla, dobili smo sistem samozapošljavanja. Međutim, ne možemo da nađemo tržište i ovo, i 4 godine već nemam zdravstvenu knjižicu isto. A nisam vas razumeo, vi imate vojno osiguranje. Vi ste bili u vojsku? Ne, civilno osiguranje. A, civilno osiguranje. Dobro.
sa suprugom sam razveden, otišao sam u socijalno, kaže uzmite preko supruge osiguranje. Da, pretpostavljam da je tu problem, dakle, nekadašnjih vojnih osiguranika, a koji su sada pod... Shvatio sam. Što je sada su svi pod okriljem Fonda za zdravstveno osiguranje. Jeste, ali imate i dalje vojni sistem zdravstva koji funkcioniš i dalje. Evo, to je još jedna tema za koju se ja zalažem. Vojne bolnice su pravljene za u velikoj SFRJ, u velikoj Jugoslaviji, za vojsku SFRJ, vojsku Srbije itd. Mi imamo sada profesionalnu vojsku Srbije koja je znatno manja sa brojem vojnika angažovanih, a imamo isti kapacitet zdravstvenih usluga, zdravstvenih ustanova. I ja sam i u Skupštini Srbije ministru Gašiću postavio pitanje i zamolio ga da napravi jednu studiju izvodljivosti da vojna bolnica u Nišu i Novom Sadu pripadnu gradu Novom Sadu i gradu Nišu i da to budu gradske bolnice. Niš i Novi Sad nemaju gradske bolnice. Da sve te bolnice koje imamo na raspolaganju i te dobre lekare, jer oni imaju dobar zdravstveni kadar, imaju dobre aparate još uvijek. Znači, a to stoji relativno prazno, jer imate mali broj pacijenata, jer vojska je sada mala. Nemamo mi taj veliki broj vojnika. Tako da, evo, to jeste jedna tema i nadam se da ćemo shvatiti da sav novac ide iz jednog budžeta, nemamo mi 10 budžeta, imamo jedan. I ako već odvojimo za zdravstvo, daj da i te potencijale koje imamo i u vojnom zdravstvu uključimo na raspolaganje svih građana. Mnogo tema, mnogo pitanja. Ja se nadam da smo na neka dali odgovore. Hvala na vremenu koje ste odvojili za televiziju. Hvala vam na pozivu. Hvala televiziji Kopernikus što je otvorena i što dopušta da eto, neko koji je u opoziciji kaže nešto. Mada ovo je apsolutno, ja ponavljam, nije politika nego borba za kvalitetni život, bolje zdravstvo. Ali i konstruktivna opozicija. Eto. Hvala puno. Hvala još jednom na gostovanju. Vama hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz Kopernikusa.